da je more posljednje neistraženo područje na Zemlji. I ja moram da se složim sa tim. Jer ono u što upravo gledam je jedna od najčudnijih stvari koje sam ikada video. A kada to konstatuje metar visoka kornjača koja govori, onda je to stvarno tako. Sve je počelo kao isprobavanje naše nove kornjačo podmornice, ali brzo se pretvorilo u otkriće bizarnih razmjera. Naravno, sve istraživačke misije bi trebalo da budu preduzete sa velikim oprezom. Ako se uputiš na novu teritoriju nepripremljen, onda stvarno možeš da dobiješ po oklopu. Helm, 3 stepena na sever, severoistok. Okej, 3 stepena na sever, severoistok. Plovedba u luku bi trebalo da bude prijatna kada izađemo iz ove magle. Udarili smo u nešto. Malo pre nije bilo tu. To je nemoguće. Oštećeni smo! Tonemo! Neka svi odmah napuste brod! Napustite brod! Treći put ovog meseca se dešava isti slučaj. Teretni brod je nestao bez ikakvog traga u Njujorškoj luci. Ukupan broj brodova misteriozno nestalih na ovakav način se tako popeo na 15, što nalaže hitno istraživanje. Pažnja molim! Neka ceremonija počne! Dajem mu ime... Kornjačo podmornica! Odlično si to uradio, moj sine. Odmah se setim džinovske podvodne kornjače iz japanske mitologije. Sada kad je podvodni prilaz potpuno završen, vreme je da povedemo kornjačo podmornicu na njeno prvo putovanje. Mogu li ja da je spustim u vodu? Je mogu? Pažljivo, majki. Ako joj napraviš samo jednu ogrebotinu... Mala ti mnogo, majki. Baš mi je ovo bilo potrebno. Još jedno kupanje. Žetončići za prvo putovanje. Pomoćnik kapetana Michelangela, spreman za putovanje. Zaronimo, zaronimo, torpeda molim. Majki je moj prvi pomoćnik. Poželite mi sreću. Lovit ćemo zajedno, joj Donatello. Ne znam reći ove glupe pesmice. O, ne znam, ne znam. Isplovljavanje počinje! Otpusti držače! Držači otpušteni! Naduvaj balast! Zaroni, zaroni, zaroni! Ovo je jako, jako cool. Ajde da je odvedemo još dublje. Pogledaj ovo. Wow! S.S. Putney. Putney je bio stari kitolovac s kraja prošlog veka kada je New York bio najveća luka na svetu. Oh, Donnie, šta je ono? Automobil! Donnie, šta radi automobil na dnu reke? Oko 20 milja na sat.
stvari izgleda kao da skuplja delove olupine. Hajde da proverimo. Da New York ima problema sa saobraćajem čak i na dnu reke. Ali gde su nestali? Wow. Ne misliš valjda da bi ovo mogao da bude Atlantis, a, Doni? Atlantis je samo mit. A čak i da nije, mislim da se ne nalazi u okolini New Yorka. Ovo nije Atlantis. Ovo je Smećolantis. Hajde da se vratimo malo. Ovo postaje jezivo. Mislim da ovo postaje još jezivije. Šta je ovo? Ne znam šta je, ali uhvatilo nas je. Dobro, ovo je zvanično jedan od najjezivijih doživljaja u mom životu. I šta sad? Ajde, idemo. Dolazimo u miru. Zaboravi dolaženje u miru. Stvarno bih voleo da smo poneli naše oružje. Znači, malo je mokro napolju danas. Osećam se kao paćenik zarobljen u ovoj stvačici od kita. Šta misliš da nas vodi? Imam osjećaj da ćemo upravo da saznamo. Vreme je da izađemo iz ove jezive predstave. Ne još. Ne znamo čak ni gde se nalazimo. Ej! Ovo je neverovatno. Koji od vas koristi parfem sa ukusom ribe? Malo je gadan. Majki, vidi! Đubretar! Ali on je otišao u reku. U ovu reku. Da, u ovu reku. Moju reku. Šta je sve ovo? Tišina! Prvo pravilo, prijatelji moji. Ja pričam, vi slušate. Znate, trebalo bi da vam zahvalim što ste me poslali na ovaj put. To što ste me bacili u reku otvorilo mi oči ka jednom svetu sa skrivenim blagom koje samo čekalo da se spase. Znači, hvala. Nema na čemu. Meni je u stvari drago što ste vi ovde. Često sam se pitao što ste vi u stvari. Sada ću imati mogućnost da to saznam. Gospodine, naši ljudi sa doka javljaju da je meta isplovila iz luke. Odlično. Sve se odvija po planu. Ako bi ljude, hoću da razgovaram sa njima. Odvedite ovu dvojicu na most i držite ih tamo. Kasnije ću da ih iseckam i proučim. Znaš, Majki, mislim da je sada pravo vreme za ono o čemu smo pričali. Dobro mi zvuči.
Da nisi malo nizak za džubretara. Jako smešno. Idemo. Hajde da pronađemo izlaz iz ove ludnice. Vi, moji slađbenici, znate da ja verujem da je džubre moć. I naše recikliranje raznih olupina i otpadaka koji su se nakupili na dnu mora dokazuju moje reči. Mi smo postali jaki i moćni. Ne moramo više da samo skupljamo sapje sa dna. Sad sami pravimo lupine za recikliranje. Potapamo brod za brodom potpuno neometano. A naša sledeća nagrada upravo čeka na površini. Brod na krstarenju sa mnogo bogatog tovara. Brod na krstarenju? Svi ti nedužni ljudi! I niko ne može da nas zaustavi. Niko ne može... Ovaj brod na krstarenju će da bude naša najveća nagrada do sada. Ovo je šansa za nas, idemo! Ej, tamo je kornjačo podmornica. Ajde da bežimo. Ne, moramo da sprečimo džubretara da potopi taj brod na krstarenju. Meta je pravo pred nama. Spremi se da je pošalec na dno. Aktivirajte pipke, puno brzinom ka površini. Pripremite se za udarac. Hajde da uradimo nešto. Sam! Moramo da okrenemo u stvar odmah. Nekako mi se čini da će to da bude mnogo teže nego što zvuči. Sklonite ovo đubre sa mog mosta. Ovaj put nećete da mi pobegnete. Don! Majki! Rezervoari sa kiselnikom! Razumeo sam! Vreme je da malo izvetrimo ovog morskog raka. Dobro, ovo mora da je modul za ubrzanje. Odlično, ubrzavaj negde drugo. Samo što nismo udarili u onaj brod. Ajde, ajde. Okej, ovo je bilo dobro. A kako bi bilo da ga malo zaustavimo? Imam bolju ideju. Ajde da ubijemo dve muve jednim udarcem. Samo mala promjena pravca i... Evo ga! Opasan si! Sviđa mi se to! Yeah!
Stojte mirno vi! E, ovo je bilo stvarno šokantno. Moramo da idemo odavde. Pravac, kornjačo, podmornica! Drži vrata otvorena dok ja aktiviram ninja podmornicu! Da držim otvorena vrata? Pa zar to neće da nas poplavi? Da! Ninja podmornica ne plovi u vazduhu, majki! Polazi! Ajde, ajde! Kreni! Toni, požuri! Ne mogu da pokrenem motore. Ajde, pokreni se, ajde! Sudarit ćemo se! Ajde, kreni! Go! Drži se! Uspeli smo, majki. Da, ali mislim da mi je stomak ostao tamo. Ne brini se, napravit ću ti drugi. Džubretar! Taj tim baš ne odustaje! Savladali smo ga jednom, majki, savladat ćemo ga ponovo! Postavljam dubinsku zaštitu! Imamo dubinsku zaštitu! Majki, ovo će da bude gadno! Lansiram torpeda! Uništit ću vas! Preblizu je! Podešavam za detonaciju na 10 jardi! Gotove ste, kornjače! Ispaljujem torpeda! Wow! Bilo je krajnje vreme da isplivate na površinu, momci. Wow, šta se dogodilo? Duga priča, momci. Veoma duga priča.